Mesec oktobra je posvećen borbi protiv karcinoma dojke i upravo pred samo obeležavanje ovog važnog meseca renoviran je onkološki dispanzer opšte bolnice Čačak. Celokupno finansiranje i pronalaženje sponzora obezbedile su načelnica onkološke službe doktorka Dragana Bojović i glavna sestra Zorica Šuluburić. Sam rak dojke se vrlo često otkriva kod naših žena. Praktično jedna od 10 žena će imati rak dojke. Odnosno, evo sad, među svima nama će biti jedna žena koja će po statistici oboleti od karcinoma dojke. Rak dojke je vrlo jednostavno otkriti. To je bolest koja može, ukoliko se na nju misli, da se otkrije u vrlo ranom stadijumu, vrlo lako i efikasno da se leči i izleči. Trećina obolelih pacijentkinja od karcinoma dojke bude otkrivena u prvom stadijumu i tada mi praktično možemo da govorimo o potpunom izlečenju od ove bolesti. Dve trećine se, nažalost, otkrije bolesti u lokalno uznapredovalom, odnosno metastatskom stadijumu bolesti, kada je lečenje veoma kompleksno, veoma teško, neizvesno. I ukoliko bolest uđe u metastatski stadijum bolesti, samo jedna trećina od obolelih pacijentkinja ima petogodišnje preživljavanje, odnosno posle 5 godina je živa. Ono što je najvažnije za rano otkrivanje i lečenje karcinoma dojke jeste da kontinuirano vodimo brigu o sebi, da obavljamo samo preglede dojki, da se javljamo na preglede kod svojih izabranih lekara i ginekologa i da mislimo na to. Znači, prosto, ako mislimo, tako ćemo i otkriti. Ukoliko se pojave bilo kakva promena na koži ili u samoj dojci, na vreme se javiti i tada je sve mnogo jednostavnije. Put kojim pacijentkinja treba da ide, odnosno osoba koja ima bilo kakvu promenu u dojci, jeste pre svega počevši od samog sebe, onda ka izabranom lekaru, ginekologu i ambulantu za dojku koja se nalazi na odeljenju opšte hirurgije kod nas. Ukoliko je potrebna dodatna dijagnostika, će se sprovesti tu i hirurzi će nas konsultovati i onda ćemo se svi zajedno baviti problemom i rešavati ga onako kako to protokoli nalažu. A protokoli nalažu jedan multidisciplinarni tim koji je sastavljen od velikog broja lekara i dijagnostika je veoma kompleksna. Pre svega se odnosi na ultrazvučnu, mamografsku, radiološku dijagnostiku koja je moguća u našoj ustanovi, zatim dodatnu dijagnostiku koju mi ne možemo ovde da sprovedemo, bilo zato što nemamo magnetnu rezonancu ili zato što je neophodno da se urade specifične pretrage. Potom je neophodno uraditi patohistološku verifikaciju i imunohistohemijsku potvrdu promene koja se nalazi u dojci i tek onda imamo multidisciplinarni tim koji se zove onkološki konziljum koji donosi odluku o lečenju karcinoma dojke. Ovaj multidisciplinarni tim na sreću funkcioniše i u našoj bolnici i mi imamo zadovoljstvo da već decenijama radimo sa Institutom za onkologiju i radiologiju. U vreme epidemije napravili smo jednu modifikaciju našeg rada, to je sada online rad i to vrlo lepo funkcioniše i praktično dva puta mesečno mi, lekari naše službe i naše bolnice, održavaju sastanke sa konziljumom IORS-a i donose se odluke o lečenju naših pacijenta. Što se tiče samog lečenja, ono praktično zavisi i od stadijuma i od tipa bolesti i vrlo je kompleksno, znači sprovodi se i upotrebom hiruških i radioloških i hemoterapijskih i hormonskih procedura, ali i inovativnim lekovima o kojima puno slušamo u prethodnom periodu. Savremena terapija inovativna je u Srbiji prisutna više od 10 godina, ali poslednjom listom lekova značajno je prošireno indikaciono područje. Međutim, praktično primjena ovih lekova je usko specifična i odnosi se na jasne kriterijume Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, tako da tek kada mi imamo bolest, kada imamo određeni stadijum, možemo da razmatramo upotrebu ovih tipova lečenja. Ja bih volela da vam predstavim jednu moju pacijentkinju. U materijalu koji sam vam podelila, prosledila sam vam jedan slajd. Radi se o ženi koja je u trenutku kada je obolela od raka dojke imala 27 godina.
To nije ni tipično vreme, niti je ona imala ikakav razlog da dobije rak dojke, ali ga je napipala, napipala je promenu dojci, javila se i mi smo tada dijagnostikovali lokalno, uznapredovali treći stadijum karcinoma dojke. Njeno lečenje je sprovođeno u 4 ustanove u toku COVID epidemije, znači lečene u našoj bolnici, u našem domu zdravlja, u kliničkom centru Kragujevac i u Institutu za onkologiju i radiologiju. Ona je imala specifični tip tumora koji se zove HER2 pozitivna bolest i to lečenje u suštini traje oko 3 godine, samo lečenje, dok je dodatno hormonsko lečenje do ukupno 5 godina. E sad, možete zamisliti majku dvoje dece sa 27 godina kroz šta sve mora da prođe. Ono što smo mi mogli i uradili u našoj bolnici Čačak je inicijalna dijagnostika, patološki pregled biopsije koja je urađena ovde i sproveli kompletno hemoterapijsko i hormonsko lečenje naše pacijentke. To je mnogo. To je nešto što traje 3 godine, ali je to lečenje moralo da bude kombinovano sa biološkom terapijom koju je ona primala u Kragujevcu i to je primala jednomesečno, zatim operacija ove žene je morala da se sprovede po specijalnom protokolu koji se izvodi samo na Institutu za onkologiju i radiologiju, tamo je operisana i u suštini 3 godine je ona kontinuirano bila prisutna u svim ovim zdravstvenim ustanovama, što je svakako bilo veoma kompleksno i teško, posebno u vreme epidemije. Ono što je velika sreća i velika radost, što je ta žena sad živa, zdrava, učestvuje u životu svoje porodice i nema nikakvih komplikacija koje su bile vezane za njeno lečenje. Kad sam razgovarala sa njom, ono što je njoj smetalo je to su usluge koje mi nismo mogli da pružimo u našoj ustanovi, nismo mogli, na primjer, da uradimo magnetnu rezonancu, nismo mogli da uradimo postoperativnu rehabilitaciju, nismo imali savjetovalište za psihosocijalnu podršku, i malo duže je čekala na preglede jer su velike gužve, ali je takođe bila prezadovoljna time što smo je mi pružili, a to je znači kompletna dijagnostika, kompletno lečenje i podrška koja je imala od svih nas ovde u ovoj službi i u ovoj bolnici. Prosto ova pacijentkinja i sve ostale pacijentkinje nam daju obavezu i pravo da razmišljamo i o kvalitetu njihovog života i o načinu lečenja i imamo obavezu da se kontinuirano obrazujemo, edukujemo i da poboljšavamo uslove u kojima se one leče, jer resursi koji se koriste za dijagnostiku, lečenje i negu onkoloških pacijenata su ogromni. Prosto je epidemija o kojoj moramo da razmišljamo i da se pripremamo i unapred, jer tek ćemo videti posledice lečenja onkoloških pacijenata u toku COVID epidemije. Ono što bih ja volela da vi shvatite jeste da je ovo što smo mi uradili u toku prethodnog meseca koje se ticalo, da kažem, prenamene određenih prostorija ovde u našoj zgradi i kompletnog renoviranja, imalo za cilj da mi ovu zgradu predstavimo i da je napravimo udobnijom za naše pacijente, da bude funkcionalnija za naše osoblje, da lakše sarađujemo, da imamo bolju komunikaciju, da naši pacijenti imaju ovde i uslugu laboratorijskog pregleda krvi i ginekološkog pregleda. Nadam se da ćemo uskoro imati i hirurga koji će raditi sa nama i da ćemo kompletan onkološki tim naše bolnice centralizovati na jedno mesto, da će to biti i konfornije i efikasnije za naše pacijente. Ja stvarno dugujem zahvalnost pre svega mom kolektivu, kolektivu onkologije koji je učestvovao u svemu ovome, jer mi smo paralelno radili i lečili naše pacijente, zatim menadžmentu naše bolnice koji nas je podržao u svakoj našoj ideji, našoj tehničkoj službi i svim ljudima koji su dodatno učestvovali u tome da ova služba sada izgleda ovako kako izgleda. Zaista nam je plan da unapredimo rad, očekujemo uskoro da naš onkološki hirurg položi subspecijalistički ispit, očekujemo dvoje specijalista internističke onkologije i mislim da će to biti kvalitativni pomak, da ćemo uspeti da se bolje organizujemo, da budemo efikasni, da smanjimo čekanja, da budemo više na usluzi našim pacijentima, ali ono što takođe molim jeste da pacijenti imaju i razumevanja i da imaju strpljenja
i da mi u stvari praktično svi zajedno predstavljamo jedan tim. Naš tim ima za cilj samo izlečenje i bolji kvalitet života naših pacijenata, a u mnogome zavisi i od samog pacijenta i od podrške porodice, a naravno i od zdravstvenog sistema. I samo onda kada smo svi zajedno i kad smo svi na istom putu, mislim da možemo da budemo efikasni i da učinimo dobro za sve nas. Tokom radova na ovom odeljenju promenjena je namena postojećih prostorija u okviru dispanzera, kompletno je okrečeno, a nabavljen je i novi nameštaj. Sala za primenu hemioterapije je jedna od najbolje opremljenih u Srbiji, na raspolaganju je ginekološko-onkološka ambulanta, iglene biopsije su postale standard dijagnostike karcinoma dojke, radiološka dijagnostika je dostupnija onkološkim pacijentima, dok im je hospitalni deo bolnice, velika podrška i pomoć, klimatizovane su skoro sve prostorije, a obnovljen je i nameštaj. O zalaganju medicinskog osoblja, požrtvovanju i zajedničkoj borbi retko se može javno čuti. Jedna od takvih je Izori Šuluburić, glavna sestra u onkološkoj službi, koja već 4 godine ovde požrtvovano radi i diše sa svojim pacijentima. Veoma sam na prvom mestu srećna što sam ovde, zato što sam ovde sagledala život na jedan drugi način, sagledala sam prave vrednosti jednog ljudskog života, a ne ono s čime se mi bavimo, a ne bi trebali da se bavimo. Želala bih da se zahvalim svima prisutnim mojim kolegama ovde, jer bez njihove podrške ne bih ništa uradili što se tiče ovog renoviranja odeljenja. Zahvaljujem se naravno i načelnici službe, Dragani Vojević, koja je insistirala da to bude zbog pacijenata, ne zbog nas, nego zbog pacijenata, jer jednostavno prostor koji su oni čekali ovde satima preglede je vrlo mali, sedeli su jedni do drugoga, disali jedni drugima u leđa i onda smo želeli da taj prostor proširimo, da imaju svoj komfor, da prosto imaju neku svoju intimu kada dođu, da mogu da sednu da doručkuju, da popiju čaj ili već vodu šta su poneli od kuće i uspeli smo u tome i svi smo srećni zbog toga. Većinom su prijatelji to naše doktorke, mojih koleginica, mene, svih nas, jednostavno naši prijatelji koji su želeli da učestvuju u tome. Zahvaljujem se ljudima koji su ovde mesec dana živeli sa nama i radili sa nama. Zahvaljujem se svim pacijentima na razumevanju, jer su preglede čekali u radovima, u buki, tako da sam zahvalna svima na svemu i mislim da će njima biti mnogo konfornije ovde, a jednostavno i nama će biti konfornije ovde za rad. Što se tiče naše službe, kako radimo, imamo jednu među savremenijim salama za hemioterapiju gde pacijenti primaju kod nas dnevnu bolnicu. Trudimo se da njima tu bude prijatno, radimo na najkvalitetniji način. Mislim da smo 4. ili 5. ustanova u Srbiji koja radi sa zatvorenim sistemima. Vama ti zatvoreni sistemi ništa ne znače, ali nama mnogo znače i znače našim pacijentima, jer prilikom aplikacije leka sa zatvorenim sistemima ne dolazi do isparavanja citostatika, ne udišemo ni mi, ni pacijenti, niti može bilo koga oštetiti. Trudit ćemo se, i to nam je u planu, da organizujemo radionice zajedno sa našim pacijentima, to nam je negde u budućnosti, da sa njima organizujemo radionice, da napravimo neki edukativni centar tu, da, ne znam, da im pomognemo u ishrani, u kvalitetnom životu, da sebi olakšaju neki život i da njima u svemu tome bude prijatnije ovde sa nama. Katarina Milićević-Barać, dugogodišnja pacijentkinja i predsednica Udruženja Vera, govorila je o svom iskustvu i o borbi na putu ka izlečenju. Kao pacijent mogu reći da sam jako zadovoljna zato što prostor u kome mi čekamo i brinemo i je bolji, lepši, udobniji, ne liči na klasičnu bolnicu i to pogotovo onkološkim pacijentima znači, jer nemaju taj osjećaj straha tako jaka kada uđu u neki prostor koji nije klasičan bolnički. Tako da ja sam bila jako zadovoljna što se, to jest i sad sam, što se ovako brzo to sve završilo, što se ti građanski radovi nisu dugo trajali, i da smo mi za mesec dana dobili potpuno nov prostor
koji je jako prijatan i drugačiji prosto utiče na nas. Ja sam dugo ovde, 12 godina, i znam sve faze ovog odeljenja, od toga kakvi su uslovi bili na početku i kako je tokom godina sve bilo bolje i bolje, da smo došli do toga da, eto, od onoga što je ponuđeno, stvarno može da se napravi bolje i da svi imamo taj osjećaj opuštenosti na neki način. Osoblje je takođe shvatilo, da, odnosno sestre i lekari, shvatili su da je nama prvenstveno to bitno, da taj strah i tugu i neizvesnost drugačije sagledamo time što će, oni su stvarno ljubazni, divni, izlaze nam u susret, svako pitanje se, na svako pitanje se odgovori, sestre su jako pažljive u dnevnoj bolnici gde mi primamo terapije, tako da stvarno dolazak ovde više nije klasična bolnica i ja eto prosto želim i da utičem na ostale pacijente da shvate da ovde dolazimo za pomoć i da svi nam žele dobro i da, kao što je doktorka i rekla, da i mi pacijenti moramo sarađivati i da kažem slušati savete lekara, jer time ćemo se bolje lečiti i napredovati. Tako da, što se tiče samih terapija i lekova, takođe bih pacijentima koji se tek oboljevaju i imaju te velike strahove da ne brinu toliko, jer evo ja za 12 godina sam doživjela da se stalno neke nove terapije pojavljuju koje na kraju mene održavaju u životu i da uvek ima opcija za lečenje, uvek ima načina kako da se život, kako da kažemo, lakša, bolest možda neće moći da se izleči, ali bar da možemo da živimo normalno i tako i treba živeti, znači nastaviti život kao nekada, ne kažem, opterećivati se, naravno mora se misliti o bolesti, ali ne opterećivati se time jer život nije završen, jer kao što je to i doktorka zna i to smo stalno pričali, da kod nas u našoj naciji, prosto tradiciji, postoji ta stigma da neko kada dobije dijagnozu karcinoma, on je odmah mrtav, otpisan, što sam ja lično doživjela tom nekom diskriminacijom i na poslu i među poznanicima, prijateljima, komšijama, svi su očekivali da ću ja sada umrem za 2 dana otprilike, ali prosto to je negde u našoj tradiciji. I mislim da treba prvenstveno raditi na tome da bolest može biti hronična i da se mi, onkološki pacijenti, budemo, ne znam, u rangu dijabetičara ili nekoga koji ide na dijalizu i tako, da možemo živeti sasvim normalno, sa svim aktivnostima, naravno, prema fizičkoj mogućnosti, ali da se nastavi život onako kako je, da se brine o sebi, da se slušaju saveti lekara i mislim da bolest kao bolest nije tako strašna ako mi kao pacijenti, što kaže doktorka, lako je otkriti kancer dojke, da i mi malo učestvujemo, da imamo svest o tome da moramo da brinemo o sebi, pogotovo mi žene, kad su i te hormonske teme u pitanju, jer mislim, to je jedini način da ta, na neki način, preventiva smanji broj pacijenata i to jeste pre, recimo, 5-6 godina je bilo svaka četvrta ili peta žena
imala kancer dojke, već se sad to pomerilo na 10-11 žen, na svaku 10-11 žen, što je veliki uspeh, mislim, uopšte i našeg zdravstvenog sistema, a i nas kao žena koje su svesne, da kažem, da kancer dojke je jako čest i da stvarno treba da povedu računa o tome, o samo pregledima i pregledima kod izabranog lekara, kod hirurga i tako. Tako da, bolest kao bolest jeste teška, teško se živi s jedne strane s njom, ali opet s druge strane to ne treba da nas putava da vodimo sasvim normalan život. Možda je ta bolest i neki pokazatelj da treba da se posvetimo više sebi, svojim hobijima, nekim zadovoljstvima, da možda smanjimo eto, posao ili neke obaveze, ali znači može sasvim dobro i fino da se živi sa karcinomom. Opterećenje malignim bolestima u svetu i u Srbiji ima višedecenijski trend rasta. Ovakva epidemijska kretanja zahtevaju sve veću angažovanost ličnih i sistemskih resursa za potrebe dijagnostike, lečenja i nege obolelih od malignih bolesti. Statistički podaci govore da svaka 10. žena oboli od karcinoma dojke, a prema podacima Zavoda za javno zdravlje Čačak, u 2019. godini na teritoriji Moravičkog okruga bilo je 1118 novootkrivenih lica sa malignim bolestima. To je, da kažem, jednako broju, zbirnom broju novootkrivenih dijabetičara i osoba obolelih od kardiovaskularnih bolesti. Znači, mi imamo na godišnjem nivou u Moravičkom regionu oko 1100 obolelih od malignih bolesti, a oko 550 obolelih od kardiovaskularnih bolesti, odnosno od koronarne bolesti i oko 550 obolelih od dijabetesa. Znači, duplo više imamo malignih bolesti. Naši kapaciteti nisu toliko veliki kao što su za ove bolesti, ali praktično se trudimo da dostignemo, da imamo mogućnost da svima pružimo adekvatnu pomoć. Druga tabela koju sam vam dala odnosi se na broj novoobolelih i umrlih od raka dojke u centralnoj Srbiji od 1990. do 2015. godine. Kad budete tu tabelu pogledali, ona je vrlo kompleksna i sadrži mnogo brojeva i cipara. Evo, imate svi u materijalu koji ste dobili, ali ja hoću da vam kažem da je svaka ta cifra koja je ovde napisana, nije cifra, to je jedan život, to je jedna porodica, to je jedan naš sugrađanin. I da vrlo ozbiljno shvatimo kolika je ova pošast koja nas je snašla i da samo rano otkrivanje može da bude garant kvalitetnog života i izlečenja. Sve ostalo je veoma, veoma teško za sve nas. Udruženje je nastalo 2019. godine, međutim, zbog korone i zbog uopšte našeg lečenja i svega, nismo bili previše aktivni. Imali smo neke dve radionice, učili smo kako da se zabavimo u principu, da pletemo, da nešto pravimo i tako da, bar u zimskom periodu, imamo eto, tako, neku zabavu. Udruženje kao udruženje ima svoje prostorije u mesnoj zajednici Stari grad u Braći Glišića. Međutim, sada smo dobili nove prostorije u bivšem centru za socijalni rad. Dobili smo jednu kao kancelariju gde, koja je sređena i tako gde se mi u principu zimi i okupljamo, pravimo nekakve planove, na kraju družimo se, razgovaramo, popijemo čaj, kafu, razmenimo u stvari iskustva, što je najbitnije, posavetujemo jedni drugi, možda damo neke informacije vezane za doktore, za dijagnostiku, za
što puno znači, pošto sam ja eto bila, to jest još uvek sam, jel, najstariji pacijent po stažu bolesti, onda su, da kažem, nekako mene delegirali da se ja budem ta koja ću se pojavljivati i u suštini ja sam imala najveće iskustvo u odnosu na ostale pacijente, tako da sam mogla i da ih nešto i posavetujem ili da eto uputim na neku dijagnostiku, na neke i privatne klinike i prosto procedure lečenja, kome se prvo javiti, kako se ide dalje i kako ih će i gde ko uputiti, ako se prima taj lek, ako sam ja primala, ja ću znati da im objasnim koje su nuspojave tog leka. Tako da udruženje, mislim da, žao mi je što nije aktivno, jer toliko aktivno, ali se nadam sada, uz pomoć onkološkog dispanzera, da ćemo biti prepoznatljivi i odnosno bilo kom pacijentu šta bude, ako ima, bude želju da bude deo tog udruženja, odnosno da posećujete neke naše sastanke, kao i ovde gde ćemo organizovati uz pomoć doktorke razne radionice, predavanja stručnih lica, doktora, o terapijama, o preventivi i tako, što je mnogo dobro, jer smo u ovom prostoru koji je vezan za samu našu bolest, a sada su uslovi stvarno divni, kao da smo, ne znam, u nekom hotelu. Tako da mislim da bi trebalo pacijenti da se više zainteresuju i da uče, da kažemo, stručnih ljudi i da uče od nas koji smo duže bolesni, koji mogu da nekako ih i razumeju i posavetuju i upute u neke, to, da kažem, praktične stvari. Tako da, eto, udruženje, ja se nadam da će sada sa ovim prostorom moći da bude aktivnije, odnosno takav je neki plan saradnje. Čačak je jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima eksterni konzilijum sa Institutom za onkologiju i radiologiju Srbije, sa kojim se održavaju konsultacije elektronskim putem 2 puta mesečno. U planu je da se otvori i ambulanta za dojku koju bi vodili hirurzi i koja bi značajno ubrzala dijagnostiku kod lečenja raka dojke, kao i organizovanje edukativnih radionica za podršku pacijentima.